Odmah posle praznika u novom krilu Doma zdravlja Obrenovac počele su sa radom službe kućnog lečenja i opšte medicine. Pune čekaonice na odeljenju opšte dokaz su da je vreme gripa i respiratornih infekcija, ali novi ambijent i organizacija odaju utisak da nema zastoja i problema u radu. Mnogo je lepo, svetski lepo nego tamo kad smo bili. Tamo smo bili ono hodniče i ovo je super, super. Ja sam zadovoljna s mojom doktorkom i tamo i ovde sad. Sad će biti raspoloženija nego tamo. Pa to je normalno. Onda bit će i nama bolje i njima. I obostrano, jel? Za razliku od onog dela tamo gde smo bili ranije, ovde je prelepo, stvarno sve je novo, sve je čisto, uredno. Više prostora za čekanje. Da, više prostora za čekanje. Imate informacije koje možete tu svakog časa da primite šta vas interesuje, šta vam treba. Da se snalazite sad u ovim novim uslovima? Tek sam sad ušla i da se raspitam informacije. Gde mi je doktorka premeštena? Gde vam je doktorka? Ne znam, sad ću upravo da pitam. A kako vam sve izgleda ovo? Pa ovako je lepo, sve super, samo da vidimo da će biti i bolji rad. Prvi put ikada u domu zdravlja uopšte. Ali dobro, onda imate sreću. Prvi put u savršenim uslovima. Jeste, lepo, hvala Bogu. Eto, lepo izgleda. Valjda će da bude svih službi, to je važno. Najveći teret snosi hitna. Kad god nam nešto treba, tu su oni. Ali to je broj jedan ovde. Na nove, bolje uslove navikavaju se kako pacijenti, tako i lekari. Prvi dan kada smo useljeni, bilo je veoma interesantno, veoma lepo i veoma dirljivo. Mi smo bili spremili malo medicinsko osoblje, neke bombonice, malo posluženja. Naši pacijenti su bili oduševljeni. Znači, ova zgrada i ovaj prostor i ovaj ambijent je sada napravljen na oduševljenje i zdravstvenih radnika i svih naših građana. Opšte, izvolite. Otuda i ne čudi činjenica da su prvih dana do svojih izabranih lekara dolazili čak i oni koji nisu imali preku potrebu. Dolazili su da vide gde je prostor, da se raspitaju gde su im lekari, u kojim ordinacijama. Prostor je veoma organizovan, tako da smo mi kao celine, sestra, lekar, pacijent tog lekara je tu i nema gužve. Deo ekipe, deo opšte medicine je na prizemlju, deo je na prvom spratu, tako da u hodnicima se ne stvara gužva jer nisu svi tu, nego samo lekara koji tu rade taj. Iako su se na odeljenju opšte medicine mnoge stvari promenile, radno vreme ostaje isto, od 7 do 20 časova.